Poštovani gledalci, pratite jutarnji program televizije Most.net. Nastavljamo emisiju jednom aktualnom temom. Naime, sumnja da se u Srbiji pojavio opasan hepatitis nepoznatog porekla zabrinula je roditelje širom zemlje. Od njega je za sada obolelo više od 230 dece u 20 zemalja, a već nekoliko dana u Institutu za majku i dete u Beogradu leži 9-godišnji dečak kome je jetra u teškom stanju. Ovome da dodamo da zvanično nije potvrđeno da je dečak obolao od ove vrste hepatitisa. Tim povodom jutros kod nas u gostima u vezi sa ovom temom doktorka Dušica Nikolić-Grdović iz opšte bolnice, doktor Aleksa Savić. Dobro jutro i dobro nam došli. Prvo da razučimo šta je to hepatitis, odnosno akutni hepatitis. Pa ovako, hepatitis je ono narodski, što bi se najlakše reklo, zapaljenje jetre. Kod hepatitisa imamo infektivni hepatitis i neinfektivni hepatitis. Infektivni za sada izazivaju poznate grupe hepatitis virusa A, B, C, D i E, a od strane znači neinfektivnih stvari koje mogu da dovedu do hepatitisa, konzumiranje nekih lekova, alkohola, mogu i neka teža stanja, neke bolesti da dovedu, ali dobro, to već ne spada u ovu temu. Hepatitis sam po sebi, kod nas je bila neka zadnja infekcija 2002. 2003. kad smo imali epidemiju. To je uglavnom hepatitis A, koji je zapravo bolest prljavih ruku. On je najrasprostranjeniji između dece u nekim slabije razvijenim zemljama, međutim i kod odraslih se dešava. Fekalno-oralni put prenosa, znači ili fekalije na rukama, kontaminirana voda, hrana, znači sve to može da dovede do tog hepatitisa A. Na ovaj trenutno virus ili već šta je u pitanju, što dovodi do ovog hepatitisa, dovodi se u vezu najviše sa hepatitisom A, zbog svog puta prenosa, međutim dovodi se u vezu i sa adenovirusima F tipa 41. To trenutno u svetu se ispituje još uvek. Dešava se, znači, da ljudi... Adenovirus je rasprostranjen jako u suštini. Naša populacija je jako prokužena tim. To izaziva prehlade, poput gnojne angine, veoma, veoma rasprostranjeno. Međutim, sada kod ovog hepatitisa koji se sada javlja, imamo situaciju da deca kod kojih je prijavljeno da boluju od akutnog hepatitisa, je potvrđeno da jedan određen broj, da boluju istovremeno od adenovirusa. Kod nekih je bilo da su oboleli od koronavirusa ili da je posle bolesti nakon infekcije koronavirusa. Tako da još uvek se ne zna pravi uzročnik. Svetska zdravstvena organizacija zajedno sa Centrom za prevenciju i kontrolu zaraznih bolesti od zdravstvenih ustanova, evropskih zemalja i neevropskih zahteva prijavu svih takvih slučajeva koji mogu da dođu u obzir da je akutni hepatitis neinfektivnog, u smislu ne od poznatih hepatitisa. Koje posljedice ovaj misteriozni hepatitis ostavlja? Pa za razliku recimo od hepatitisa A koji se javlja, znači ima svoj period inkubacije, simptomatologiju i tako dalje, koji u suštini uz terapiju prođe sasvim korektno, prođe znači izvesno vreme, osoba je zdrava posle toga. Međutim, kod ovog hepatitisa se videlo da su deca imala teški oblik hepatitisa, čak je određen broj, nekih 10%, došlo i do transplantacije jetre i sa nekih par smrtnih slučajeva. Tako da dosta teži oblik nego što su ovi za sada poznati. Da li imate informaciju, pošto je sve to u povoju, da može da pogodi i zdravu decu koja nisu bolovala ni od čega? Ono u stvari pogađa zdravu decu. Znači, to je neki uzrast od par meseci do 16 otprilike godina. Može i kod starih, ali uglavnom to je taj uzrast. To su uglavnom zdrava deca. Razlog moguć, znači, ili je taj
fekalno-oralni koji je kod dece, znači higijena ruke na prvom mestu, ili u slučaju ako je udruženo sa tim adenovirusom, on je pa kapljičnog tipa i prenosi se bliskim kontaktom, tako da u svakom slučaju, znači... Znači, može kaplično da se prenese? U slučaju ako je povezano sa adenovirusom, onda ide ta kaplični vid prenosa. E sad, još uvek, znači, je to sve u povoju, još uvek je u ispitivanju, tako da još uvek se ne zna tačan način prenosa. Kako je, postoji li neka terapija? Terapija kao i kod hepatitisa A, za početak će da bude, još uvek ne postoji neki protokol konkretno za ovaj vid hepatitisa, znači to je simptomatska terapija. Kod dece, znači, veoma bitno rehidratacija organizma, oni jako brzo kad su bolesni dehidriraju. Tako da, simptomatska uglavnom terapija, kod težih oblika uključuju se još neki lekovi, ali kod baš teških uključuje se mnogo toga, kod transplantacije recimo i tako dalje, ali znači kod nas za sada nema potvrđenog konkretno slučaja, mi smo u obavezi da bilo kog da primetimo, da prijavimo Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, prvo nama batutu pa onda dalje, tako da to je za sad to, ništa konkretno nema od informacije. Postoji li neki protokol ukoliko se posumnja da postoji neka izolacija ili tako? Još uvek ne. Isto kao i kod običnog hepatitisa, znači jeste da se pravi malo izolacija, malo jača higijena, vodi se računa o posuđu i tako dalje šta ko koristi, ali još uvek, kažem, to je u povoju, ne zna se mnogo o njemu. Još uvek se ispituje put prenosa da bi se moglo znati tačno. Koja je razlika između ovog i akutnog, poznatih stvari hepatitisa? Upravo u kliničkoj slici. Znači, kod, recimo, hepatitisa A postoje, znači, njegova simptomatologija koja ide i sa mučninom, povraćanjem, žutom prebojenošću kože i tako dalje. Međutim, razlika u odnosu na njega je kod toga to što kod ovog virusa je mnogo izraženija klinička slika, mnogo je teži oblik. Osobe, znači samim tim, kod običnog hepatitisa nikad ne dođu do transplantacije. Da, da. Ne dođe do smrtnog ishoda. Kod ovog slučaja je tako. E sada, šta će da se tek pokaže? On je znači invaziva, naga, odjednom pogađa. Jeste, naročito obzirom da pogađa decu tog uzrasta koja su zdrava i da ima takav tok, veoma, znači, opasan sve u svemu. Koji su simptomi, na što bi roditelji trebalo da obrate pažnju? Da ne zamene, ne znam, za neki stomačni virus ili tako? Pa roditelji prevashodno trebalo bi da povedu malo više, znači edukacija dece o ličnoj higijeni, obavezno pranje ruku, to je broj jedan u svemu. Nakon toga obratiti pažnju na decu, prvo se jave žuta prebojenost beonjača. Znači prvo kreće prebojenost žuta kože, mokraća koja je tamnija poput tamnog piva, svetlija stolica hoće da bude čak u sivkastom koloritu. Zanimljivo je kod ovog virusa da bilo je slučajeva da deca imaju temperaturu, ali vrlo mali broj dece sa temperaturom, svrab po koži već kod težih slučajeva. Neophodno je znači da se kod bilo tih kojih simptoma koji se jave, koji se uoče, mučnina, proliv, povraćanje, bolovi u stomaku, da se dete javi kod pedijatra, infektologa već kako služba organizuje, odrade se analize, odrade se transaminaze koje trebaju kod ovog virusa da budu i AST i ALT transaminaze, znači da idu preko 500 internacionalnih jedinica po litru, uz znači svu kliničku sliku, da bi se utvrdilo da dete uopšte ima hepatitis, e potom se radi serološko ispitivanje da se vidi da li dete boluje od nekog pozitivnog trenutno poznatog hepatitisa, da li je od A do E, već da se vidi da li je neki hepatitis u pitanju, poznat,
U slučaju da nije, onda se prijavljuje. Znači, mi imamo dužnost da prijavimo dete sa hepatitisom, sa takvim simptomima, sa takvim vrednostima nalaza, a koje nije obolelo od poznatog do sada nekog hepatitisa. Malo pre ste pomenuli donekle mere prevencije, ali šta ćemo, evo ide, sad će raspust, pa jedu bazeni, pa kako decu držati pod kontrolom. Rekli ste i zapaljenom vodom, to jest jeste zaraženom vodom može da se... Opet, decu edukovati, higijena, preuzimanje hrane, obavezno prati ruke. U našem, mislim, to je jako ružno reći, ali u našim sredinama još uvek ljudi imaju takvu naviku da na bazen idu, da nisu se tuširali, da nisu... To je taj put. Znači, osoba koja nije se istuširala nakon defekacije, koliko god da... Znači, put prenosa u bazenima je moguć. E sada, trebalo bi da bude, znači, određena i koncentracija za to. Ali, znači, prevashodno higijena. Na to za sada treba obratiti pažnju. Do sad smo imali, mislim ima i sada, korona još uvek je tu prisutna. Taj neki bliski kontakt prevelik treba da se izbjegava zbog tog kapljičnog prenosa u slučaju da jeste adenovirus prenosnik. Znači sve ono što možemo da uradimo što je do nas treba da se uradi, treba da se deci skrene pažnja. Koliko je to moguće, naravno, deca su opet deca. Da, eto, u toku još korona još traje, to i ovo nas je zadesilo. Ali deca su u pitanju, koja je poruka roditeljima? Naravno, svi paničimo kada su ta naša mala bića, naša budućnost u pitanju. Jeste, deca su osetljiva tema svakog čoveka. Prevashodno, nema još uvijek mesta panici. Činjenica da kod nas nema zabeleženog slučaja je već dosta dobra situacija. Nema mesta panici, povesti računa o higijeni, posmatrati svoju decu malo više, malo neke stvari kontrolisati. Znači, i obratiti pažnju, eto na to. Prebojenost beonjača, prebojenost kože, da li ima svrab koji nema posledicu ujed ili tako nešto, boja stolice, boja mokraće. Eto, to su neke stvari koje u suštini će da skrenu pažnju čak i na običan hepatit. To su neki simptomi koji su isti. Naravno, stomačni problemi u smislu mučnine, povraćanja, malaksalosti, sve daje dodatno razlog da obratimo više pažnju. Propratiti decu bez panike, otprilike 24 sata, 48 od prvih tih nekih koje bi nam bile sumnjive stvari, da se malo više obrati pažnja. A ako se desi da posumnjamo na nešto, obratiti se našim lekarima, imamo izvrsne i pedijatre i infektologe koji će da odrade sve što je neophodno. Da, evo, ovo me dodamo, sad sam se setila, čini mi se, naišla sam na podatak, ne znam vi potvrdite ili ne, da ne postoje povezani slučajevi. Ne. Tako. Ne, nisu još uvijek uspeli da nađu neku povezanost, čak i putovanja. Kažem, još uvijek je nerazjasnjeno. I u porodici. Upravo tako. Još uvijek se ne zna šta je. Imamo, znači, poznati hepatitis, imamo taj adenovirus koji povezuju, ispituju, još uvijek nije zasigurno da li ima veze. Znači, obratiti malo pažnju, malo povesti računa o higijeni, o tim bliskim kontaktima. Upravo tako. Znači, bez obzira i da nije ovo u pitanju, bilo koji adenovirus ili treba obratiti pažnju, nema potrebe da se ljudi dolaze u neke bliske kontakte ako je neko bolestan. Znači, malo se izolovati koliko je moguće. Ma smo mislili da smo malo odahnuli sa djetelom, eto. Pa dobro. Ali eto, šta ćemo, šta je tu? Znaći ćemo se. Hvala vam puno. Hvala vam.